Umori ovo, a? Umori ovo, kad se... Ali je dobro? Dobro je, dobro je. A? Iskio sam gori. Majke. Pa jesi. Ne, ja sam tebe gledam o sad pijeće. Ne, ne, ima tamo kamenja, ba, ljeti, ja znam, to je trava, busijeni. Samo što umori, pravo. Se srce ne ispoči, ja? Ja sam napušao. Pa tako je treba. Tako je treba. Ma nije nego smo se gore onaj umoru. Treba se još zagrijat, ja sam to radio tek kasnije. Ne, ali mi nešto, nego sam nisam, ali vidim mi je bolje. Stojimo na dobrom dijelu. Jebena se prvom te udar. Aha. Znaš šta ću morat pripreći? Ja. Znaš šta morat? Imam ovdje devijaciju. Ja sam imao to s mojim vojstvima od tuk avsme. Ima devijaciju. I ja imam. I to mi jebe kuće. Ne diše na nos. Bolje prestani pušti. Ne diše na nos. I to je to. Thank you.
kako misliš? Sad vidim kako ćemo sada. Sad će ga spušati, ja naprijed da ne znam. Dobro, i onda? Kako ti govori? Na samo ga stavi na klopu. Ajmo sam tada, vidim.